Su rekao je Feđa Dudić, videli smo ga malo čas, da će Radnički sigurno, ako ništa drugo, namučiti Crvenu zvezdu i da ne dolaze, kako se obično kaže, sa belom zastavom u Beograd, i to je sigurno veoma jasno. Tako da ostaje da se vidi kako će izgledati ovaj duel praktično u poslednjih, eto, 7 kola, dve najuspešnije ekipe. Novi slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Hwang, dobra lopta, evo problema, biće korner. Biće korner, Leković je intervenisao. Kombinuje sa Rodićem. Spajić. Prilazi ponovo Rodić. Hwang. NDI, lepo je ostavio loptu Rodiću. Rodić, Rodić udarac. Teška je ovo bila pozicija. Davis. Pa Viđi Sali, njegov pokušaj. Još jedan šut ka golu Crvene zvezde, ali ponovo to zaista nije bilo opasno po Glazera. Ostavit će ovu loptu Hwang Rodiću i on će izvesti aut. Rodić, gradi se NDI. Evo Ivanića, nije lopta stigla do Bukarija, tu je Mija Ilović. Mija Ilović šutira i ponovo je nezgodno za Lekovića. Biće još jedan korner za Crvenu zvezdu. Ponovo iz ugla Kanga. Kanga, još jedno se dobro brane gosti. Kanga ima novu priliku. I evo šanse, i evo gola. Zvezda vodi 1-0, sada je pogrešio Leković. Stamenić je doveo Crvenu zvezdu u vodstvo u 6. minutu. Odnosno u 10. minutu, izvinjavam se. Delovalo je da Leković ne bi trebalo da ima veći problem. Evo, gledamo još jednom. Ali nije najbolje procenio. Već su počeli tu da se stanjaju, da naprave prostor svom golmanu, igrači Radničkog. Stigao je do lopte Stamenić na drugoj stativi. Dobro je to osetio, da bi mogla da dođe tu lopta i da bi Leković mogao da pogreši. Kanga. Rodić. Odbila se lopta dobro Ivaniću. Ivanić, dobar dribling. Ivanić centrira, evo velike šanse. Kakva odbrana je ovo bila Lekovića. Bukari je imao veliku priliku. Ivanić je podigao loptu, stigao je na tu loptu Bukari. Traži, dobija loptu Rodić. Ivanić. Hwang. Dobar dugli pas Ivanić. Uključuje Bukarije u ovu akciju. Bukari iz prve. Mije Ilović je natrčao. Evo velike prilike. Sjajan gol NDI-a. 2-0 vodi Crvena zvezda. 20. minut. Šerif NDI se izvanredno snašao u ovoj situaciji. Vrlo atraktivno. Petom poslao loptu u mrežu. Još jednom ta situacija. Proba iz prve. Bukari to nije prošlo. Ali onda Mije Ilović vrlo dobro iz prve. Loša markacija fudbalera Radničkog i izuzetno zaista se snašao NDI. Kroz tu akademiju su recimo prošli Thierry Henry, Anelka, Blaise Matuidi i Kylian Mbappe, sa kojim je bio praktično klasič. Davis, dakle, prošao akademiju zajedno sa Mbappeom, kasnije ga je fudbalski put vodio prvo u Italiju, igrao za Messinu, potom za Birkirkaru i Valetu sa Malte. Dadić ubacuje, loša reakcija Džige. Evo prilike upravo za Bevisa koji promašuje. Upravo kada sam pričao o Bevisu, došla je ova situacija, ova šansa. Deluje da jeste ofsajd, mada pitanje nije podignuto jasno. Zastavica, dobra reakcija pomoćnika. Tek sada. Ivanić ponovo ka NDI-u. NDI, Ivanić. Već samo Bukari u šestestercu, sviđu sada i Hwang, Ivanić, Hwang, velika šansa, nova, sjajna prilika za Crvenu zvezdu, ali je baš bila jednostavna pozicija za Hwanga. Ponovo Ivanić sa dosta ideje, došao je do završnice, povratna za Hwanga, ali
Evo upravo Bevisa. Bevis traži prostor za centar šut, povratna za Dadića. Intervencija Stamenića. Još jednom NDI. Novi duel NDI-a i Simovića, koji dobija drugi žuti karton u 3 minuta. Kapiten gostujućeg tima Simović dobija 2 žuta kartona. Džiga. Sada Crvena zvezda sa igračem više, ima i 2 gola prednosti. Baš teška situacija za goste iz Kragujevca. Ponovo dosta dimnih tih bombi na severnoj tribini. Evo Ivanića. Ivanić u sredinu, NDI, 3-0 je. 3-0, drugi gol šerifa NDI-a, koji igra odličnu utakmicu. Eto, praktično izvodi isključenje Simovića. Gol u prvom poluvremenu, vrlo atraktivan. Sada ovde nije bilo previše teško da pošalje loptu u mrežu. 50. minut, 20. i 50. NDI, 2-3-0. Ovde mislim da nema osajda. Odlična lopta Ivanića, kroz Peterac, pre toga sjajan pas i Hvanga. Naleteo je NDI, poslao gol Crvena zvezda, Radnički 3-0. Stamenić. Evo dobrog pokušaja, Bukari je šutirao, ali odbranio je Leković. Ne baš jednostavan ugao, ali znao je Bukari iz težih pozicija da postiže golove. Dakle, bit će od svega udarac iz ugla. Ne izgleda ovo loše. Džiga dobro skače, ali za malo promašuje. I nije loše ni razmišljao, tamo je tražio dalji ugao. Tu bi nemoćan bio Leković, svakako da je lopta išla u okvir gola. Ristić, Mitrović. Može zadrži loptu Vidosavljević. Hvang do Kange, dosta sada prostora ovde za Mirka Ivanića. Ivanić, evo velike šanse. Mije Ilović je dobro istrčao, ali nije uspio da se upiše u strelce. Možda prilika za udarac i jeste pokušaj iz velike daljine. Lako je ovo odbranio Glazer. I u prvom je Crvena zvezda zaista sve kontrolisala, ali u prvih 5 minuta nastavka praktično je sve postalo sasvim jasno. 2 žuta i crveni za Simovića, gol NDI-a. Zvezda možda može i do četvrtog pogotka. Sjajan potez Olainke. Olainka, evo šanse. Hvang, 4-0 je. 68. minut. Vrlo lepo je ovo odradio Olainka. Hvang na pravom mestu i Crvena zvezda dolazi do već vrlo ubedljivih 4-0. Ulazi sa klupe, ali njegov govor teli svaki put kada uđe u igru daje zaista dobar doprinos. Bilo je tako i na večitom derbiju. I sada, kada je ušao, odmah se tu nametnuo u nekoliko napadačkih akcija, sada je asistirao, a Hvang je pogodio za 4-0. Rodić ubacuje, ali jača lopta za Hvanga, koji je uspio da je stigne. Evo dobre prilike, sjajni potezi i sjajan gol Aleksandra Kataja. Majstor ostaje majstor uvek i Kataj je sada za još bolje raspoloženje navijača Crvene zvezde. Jedan ponovo prelep potez. Crvena zvezda, Radnički 5-0. Hvang je ovde stigao loptu i onda mini tura Kataja. Tamo je zalomio Ivelju. I jednostavno plasirao loptu u dalji ugao. 5-0. Odnosno Mitrović je bio ispred njega. Hvang. Da vidimo mogu li gosti u kontru. Prilazi i prihvata loptu Gluščević. Dobar njegov trk Gluščević, odbranio je Glazer. Aut za zvezdu, brzo izveden Olainka. Moguće i poslednja akcija na utakmici. Olainka traži prostor.
I dalje Olenka, Hwang je tu, ali svira kraj, svira kraj. Jovan Šegrt, nema ni razloga da se ova utakmica dodatno produžava. Sve je jasno, Crvena zvezda je u derbiju 26. kola vrlo ubedljivo savladala Radnička iz Kragujevca sa 5:0.